Znam, u redu je, ali onda ako te budu zvali i dali ti pare iz zubara, ti reko ostaćeš. Malo mi je i to, to deluje onda ucenjivač. Sve ti je jasno sada kad oni mene od danas u četiri do sada nisu pozvali i ni na što nisu ništa rekli, meni su dovoljan znak. Pa naravno, ti stojite, pa to je zato što je to ucena, neće niko ucenu da trpi. Tako je, okej, neće niko da budeš dobar, neće niko da čutiš, da trpiš, neće niko da se svađaš, neće niko da širiš ko, pa šta hoćeš, dok sam bio dobar dva mjeseca i govorio, dobro, aj vidi, ako može, ja bi kod zubara, boli me, ljudi, ide mi krv, ja bi mogli, e, izvini, ja bi mogli da mi ovo, e, izvini, tad nije valjalo. Jer sad opet kad sam zašljio kroz opet ne valja. Nisam znao što drugo radim. Znaš što, ja sve mislim da ne znam, možda grešim, ali mislim da zub ti nije glavni problem. Kune ti se, brat, ako se desi da odem kod zubara, ako se desi, da. Evo života mi, ja ću zamoliti, ja napiše izveštaj da ti pokažem ti šta je to unutra. Ali nije zub te bolo pre 20 dana. Počinje da buđa unutra. Druže, ali to si trebao pre 20 dana da uzmeš da napraviš frku. Rekao mi pre 15 dana, vodit ćemo te za 2-3 dana. Kad bi bio ovdje u izolaciji sa žižom u nedelju. Rekao, vodimo te za 2-3 dana. Ja računam, ajde, prođe 2-3, prođe 5, prođe 10. Sad ova za drugovizija, rekao, imali su ogromnu organizaciju, sve rekao... Dobro, važno, eto, ideš kuću, redim, nemoj da se kiraš, ajde, čao, zdravo. Hvala Bogu, brate. Izađem red napolje, da vidim šta ću, kako ću, brate. Nikad. Kako da kod zubara, ovdje isto mu ništa. Ajde, čao.